Pozdrav svim ljudi, dobrodošli u novu epizodu nečeg novog što nismo uopšte igrali. Mislim, nismo ništa ni igrali. U pitanju jedna igrica sa zombijima. Znači, mislim da većina vas je zna ovu igricu, pošto, ne znam, bila je kao popularna, valjda, ne znam. Bila je poznata koliko ima, da, 5 miliona rezidencija. Evo, sad ćemo da uđemo u tu igricu. Ajde, klikći se. Okej. Okay. Čekamo. Znači kad završu čekanje. Oh my god. Da imam. Ok, svi se spasili, ok. Ovo je napredak. Preskače, svi preskoče. O, dobro, smotani su preskoče. Idemo samo sada, jedan. Bro, sada ne znam koliko ću partije da odigram, ali dobro. Ok, ova žena ima kamionče. Preko tu. Evo ga, tako se stoje. Čekaj, idemo sad se ovdje desiti. O! A tako treba! A, o, o, o! Oh my god! Okej. Okej. Skoči, skoči, sve sere. Oh my god. Ok, ovo mi brak sad uzio da igra u YouTube. Ok, ovo kad kao jesu. Šta? Šta? Jedi. A koliko im što su imali? Ene, tamo su djela moja armija. Ne! Dakem. Odo su mi dali. U. Ja sad...
Radim sva tri mozga. No dobro, pa još išu. Okej. Okay. Krenuo se sad u novu partiju. Preskoči! Glupsi! Te novčići sa slovom Z! Please, nam dočekaj nešto teško. O, to ja ne mogu petati. Dobre, pomio sam auto. Nemoći mi pas dobro. Skoči! To je dobro smo. O, neka kao vam ruku zgrade. Zastilo. Ja sam zbunjena. Ali ja sam zbunjena. Šta? Odjednom imam jedan. Okej. Idemo opet. Ovo je vidimo sasvim. Ja sam sa Z. Jesi ja sam gledam sa Zomba. Pošto se tako zelanje. Ne znam ima tu. Zelanje, močvarno zelanje. Ima tu neku močvarno zelanu boju. A, preskodio sam lika. Uj, još natuće sam Z. Okej. Ne znam, ne se sviđa ova igrica. O, preskoči. O, opet preskoči. Ne! E, zašto naš zombi nije došao da sam... O. Sad jedan pomak. Oh my god! Gore dole, gore dole, idemo gore dole. Vratim se glavu. Kinezi njihove stvari. Dobro. Otpadne glave vrata. Jo, ovo zabat, reci dole, ide gore, gore. Nije, jedan je umro. Ovo je bio rekord! Ok, odigrat ćemo još jednu partiju. Idemo... još jednu, Ma može. Neće da upnemo razima s reklamom. Okej. A, dobro. Dobro. Ovo će biti neki mutant. Oh my god, koliki mozak ima te pametnije od mene. Dobro, sad ću krenuti u novu partiju. Zašto to kliknu? Dobro. I krećemo. Ova ptica me prati. To mi ljubima. Dobro. Ovi imaju, ovi zombi, to je ovaj jedan zombi. Ima glavu, kodim da to ne treba. Da bi se dao. Sporučno. Ili krompir. I kad si nisam kod reku podijel. Mozak. Proči to. Ne, mi se lijepo zagrizo. Ja, prekrati svi, please. Šta smo sad? Tsunami!
Idemo je, baby. Sada ovako sam stala neki tsunami. Imam osjećaj onako da ću da propadnem kroz zemlju na iste sekunde. Dobro. Oh my god, oh my god, oh my god. Poskoče svi. Jedan nije poskočio. Eto, kad me nisi slušao. Ne. Smanjao se skor. Ne skor, bro. Ne bombe. Upo, sve napeto. Ne. A sad odjedan dan, aj reci mi odakle. I kraj. I to bi bilo to od ove epizode, nadam se da vam se svidjela i vidimo se u sljedećoj. Ćao! Rekoh ćao.